Pa eto, znači jedna utakmica posle pauze, da kažemo prva utakmica malo znači teška, 60 minuta kvalitetne igre naše, poslednjih pola sata malo posle izmena, malo znači posle uvođenja mlađih igrača, primili smo gol koji nas je isekao, nismo realizovali šansu u prvom poluvremenu. Namučili ste domaći u prvom Pa poluvremenu. jesmo, znači s obzirom da se mi nalazimo u teškoj situaciji, da smo već eto, da kažem, ispali iz lige posle nekih, da kažem, odluka Fudbalskog saveza. Mi smo to dobro odigrali, znači malo igrači još uvek nisu ni fizički ni psihički pripremljeni, pauza je dosta uticala loše na nas. Kažem, situacija u kojoj se mi nalazimo nije ni malo, znači, slatka, tako da, eto, 60 minuta smo pružili jednu lepu, dobru igru do gola, imali smo svoje šanse, nismo ih iskoristili, vjerojatno smo poveli, utakmica bi otišla u drugom toku, Tako kad je. bi nas rezultat držao, možda bi izmene nešto doprinule. Pirot je napravio dve dobre izmene, dobio prednost, mi nismo dobili sa izmenama prednost, njihove izmene su dale rezultat, što je bilo znači taj drugi gol i treći. Primili smo dva brza gola i onda znači sve je Ja, palo u vodu. tako to biva. Tako to biva kad se šanse ne iskoriste, Idemo pogotovo na dalje. strani. Nadam se da ćete brzo se vratiti u Smederevo, ovaj fudbalski grad. Pa imamo još tri utakmice da Da, odigramo sad se ne više. ispada, ali morate da se konsolidujete. Pa ne ispada, sad mi ispadamo, nažalost, eto, A šta. vi ispadate kao Ne ispada, poslednji, ne da. ispada, ne, da, kao Dobro. poslednji.